Ali oni pričaju. To je policija. Znate? A si slika? Snimam. Hoću da vidim. Već smo bili komunalni i obično Kad će početi da svira? Ako ga pusti policija, onda će početi. Dobar dan, gospodin. Dobar dan. Dajte mi vašu ličnu kartu. A jel ga je pustila? Ne znam, sad su i mene uhvatili. Walkie-talkie. Walkie-talkie. Jeste, walkie-talkie. Walkie-talkie. A zašto je tako dugo snimka? Kad neće da svira tako. Ovo je sramota. No to snimaš na ovo. A kad će ga pustiti? Jel ga pustila? Ne znam. Možda ga je već pustila? Nije, vidiš da nije. I meni su uzeli ličnu kartu. Zašto? Zato što snimam. Joj se, težak sam. Za šta? Za šta ličnu kartu? No to je dokument. Za biblioteku? Ne, to je članska karta. Ali lična karta je lični dokument. Svaki čovek, svaki građanin iznad 16 godina mora da ima ličnu kartu. Gde piše njegovo ime i njegov broj. I njegov broj. A zašto snimaš tako dugo? A čekam da vidim šta će biti. Da mi vrate moju ličnu kartu. Ja? Samo ćemo reći da... Gospodin, izvolite. Hvala. Prijatno.